projekat koji UN Women kancelarija, odnosno Agencija Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i istraživanje žena sprovodi, jeste projekat koji se fokusira na suzbijanje nasilja nad ženama i prevashodno, znači, saradnju ostvarujemo kroz garantiranje nevladinih organizacija i to ženskih nevladinih organizacija. Projekat koji smo sprovodili sa organizacijom BBI-a je jedan od pet koji trenutno sprovodimo uz podršku Evropske komisije i on se fokusira na ekonomsku reintegraciju žena, koja je veoma značajna za sam proces izlaska iz nasilja i zapravo osnaživanje žene ili devojčice koja se nalazi u situaciji nasilja, zapravo da prekine taj krug nasilja i da nastavi sa svojim životom dalje. Ono što je zapravo specifično da je on jedan od tri projekta u regionu koji mi sprovodimo i koji za fokus ima ekonomsko osnaživanje. Rezultati su odlični. Mi ga zapravo projekat polako sprovodimo kraju, on traje do septembra meseca i ovo je nekako kruna svega, odnosno ovaj trenutak kada mi idemo po gradovima koji su učestvovali u projektu i upoznajemo te žene koje su prošle različite obuke, da li za frizere, manikire i tako dalje, i negde vidimo na licu mesta promenu koja se desila i mogućnosti koje im se otvaraju.